Ovoga puta zbog registarskih tablica, odnosno uređenja putovanja za koje rok ističe sutra. Zbog toga je u Briselu danas održana nova runda sastanaka radnih grupa Srbije i Kosova za pronalaženje trajnog rešenja za tablice. Pregovori Beograda i Prištine na političkom nivou nikako da se nastave, ali ni o tehničkim pitanjima prethodno dogovorani rokovi očito ne moraju da važe. Iako se već mesecima govori da je 21. april rok za dogovor o tome kako će automobili sa kosovskim ili srpskim tablicama prelaziti administrativne prelaze, taj rok po svemu sudeći moći će da se probije, ali da se u dijalogu napravi napredak. Mi želimo da do 21. aprila oni postignu napredak. Svaki sporazum o registarskim tablicama zahtevaće političku fleksibilnost i kompromis. Eksperti radnih grupa Beograda i Prištine trebalo bi da se usaglase pre nego što za sto sednu direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju vlade Srbije i glavni pregovarač Prištine u dijalogu sa Beogradom. Sporazum o slobodi kretanja između Kosova i Srbije je postignut 2011. produžen je 2016. a onda je Priština prošle godine navela da je sporazum istekao te da Priština više neće puštati vozila sa tablicama MUP Srbije. Kao prelazno rešenje dogovoreno je da se na tablicama prilikom prelaska administrativnog prelaza prelepljuju oznake Kosova i Srbije, dok je trajno rešenje trebalo da se nađe do 21. aprila. Dok traju sastanci eksperata radnih grupa Beograda i Prištine oko registarskih tablica, u Beogradu je ponovo specijalni predstavnik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak. Kako je preneto, tema sastanka sa predsjednikom Srbije bio je najvažniji sporazum između Beograda i Prištine, onaj briselski iz 2013. godine, i očekivanje da se sve dogovoreno konačno primeni. Podsjeća se i da Priština nikada nije osnovala zajednicu srpskih opština. Gotovo isto poručeno je i u februaru, ali napretka u dijalogu od tada nema. Mi želimo da vidimo brz napredak u procesu normalizacije odnosa, kako u pogledu sprovođenja prethodnih dogovora, i tu smo jasno rekli i u Prištini i ovde u Beogradu da sve što je dogovoreno u prošlosti mora da se sprovede. Pre 9 godina, kada je potpisan briselski sporazum, Evropska komisija preporučila je zemljama članicama da otvore pregovore o članstvu sa Srbijom. Pregovori su otvoreni, ali baš kao i briselski dijalog, tako i pregovori o pristupanju Evropskoj uniji godinama mnogo više stagniraju nego što napreduju. Razgovori o registarskim tablicama Beograda i Prištine mogli bi da budu novi signal da li postoji spremnost dve strane da rešavaju postojeće kompleksne probleme. Gost Markera je koordinator Beogradskog foruma za etničke odnose, Dušan Janjić. Gospodine Janjiću, dobrodošli. Bolje vas. Kosovo je po Ustavu deo Srbije, ali evo, znamo već dosta dugo da ako želimo da pređemo kolima administrativni prelaz iz Srbije, moramo da prelepimo tablice iz Srbije i obrnuto važi. Dakle, onima koji žive na Kosovu, to je realan i svakodnevni problem. Zašto barem to ne može da se reši? Pa, ta priča s tablicama vam je jedan dobar primer za to kako se ponašaju strane, govorimo, Priština i Beograd. Znači, kod racionalnog sveta, to je tehničko pitanje. Ono sadrži jedan element političkog i tog statusnog, to je da li će biti grb ovakav ili onakav. I došli smo do jedne situacije da je to tehničko pitanje preko bezbednostnog, znači barikada, umjesto dijaloga, slanja policije, u septembru mesecu i kao deo, da kažemo, predizbornog marketinga, postalo izuzetno važno političko pitanje. I sada kad ste vi to zamrsili, kad ste iskomplikovali igru, vi ne možete dati go. Uopšte ne možete da go. Dakle, mislim da se ovde igra jedna vrlo perfidna, poznata diplomatska igra koja se na kraju zove novost, nova realnost. Proći će rokovi, pošto vlada u Beogradu je tehnička, Kosovo je proglasilo da je za njega skidanje stikera sa grba konačno rešenje, Beograd neće, znači, propustio je dijalog i neće to rešiti kroz dijalog, dobit će nametnuto rešenje. Jako Petković tvrdi suprotno, bit će tablice RKS i Srba. A šta je sve ovo propušteno? 9 godina od briselskog sporazuma koje je trebalo i zamišljenje da bude prvi korak ka trajnom rešenju, a kako stvari stoje, daleko smo
i od toga? Koga koči? Pa vidite, ako pogledate sad tu neku dinamiku dijaloga, on je počeo 2010. To će sve skratiti. Do 2011. vlada u Beogradu koju je predvodio Tadić, Cvetković, pokušala je da sve minimalizuje, da ide na tehnička pitanja i onda smo dobili te famozne barikade Jerinje, jednu praksu organizovanja Srba protivu, da kažemo, dogovornog rešenja. Kada je došla ova vlast Vučić-Dačić, oni su 2013. potpisali i mi smo do januara 2016. imali vrlo plodnu seriju u kojoj je potpisan i taj prvi okvirni sporazum, u kome je potpisano još 40 sporazuma i još mnogo, mnogo prateći dokumenta su mnoge stvari rešene. Ali i predviđena zajednica srpskih opština, na primjer, koja nije uspostavljena. Kad to puca? To puca, vraća se na zajednicu. To mi kao i tablice. Puca od 1. januara 2016. kada Srpska lista, umjesto to da rešava u vladi u kojoj stalno učestvuje, hoće demonstracijama da reši dva pitanja. Srpsku zajednicu i Trepču i Gazivode. I od tada je to stalna priča. Srpska zajednica je od 2013. kada je promovisana na lokalnim izborima, bila mantra Srpske liste, oni se zovu Srpska lista. U sporazumu je potpisana dva paketa, 2013. i 2015. Sve u svemu nema ni prvog koraka. Ko je trebao napraviti prvi korak? Četiri predstavnika srpskih opština. Nema nacrta statuta. Tačno je da kosovska strana odmah počela da izmišlja da to neće biti ovo, neće biti ono, ne može izvršnu vlast, ali nikad se nije pojavio ni papir sa srpske strane. Dakle, vrlo jednostavno pitanje. I zašto ako se Srbija nije pojavio? Kako interes, to tumačite? Pa nije se pojavio. Nema statuta. Pročitate sporazum. Grupa za implementaciju treba da predloži, ta radna grupa treba da predloži nacrt statuta ispred srpske zajednice. Onda kreće mehanizam Evropska unija, Priština, Beograd, nikad se nije pojavio. A Kosovo kaže to nije po njih obustvo? Samo da zaključim. Meni je jasno od 2016. da su oba, i Tači i Vučić, to ostavili po strani, da to koriste kao jednu, ajde kažemo, mali kockarski sto, a da im uopšte nije stalo u stvari do realizacije, jer je realizacija nemoguća. I evo dolazimo u današnji trenutak. Da li je dijalog između Beograda i Prištine važna tema za Evropsku uniju u svetlu novih okolnosti? Pa nije. Nije ni bila. One koje je ubio dijalog između ostalog nisu samo Priština i Beograd. To je i Mogherini i sada Lajčak. Oni su uveli jednu praksu koja je nedozvoljiva. Tu se ne radi o plemenima. Radi se o dve kako tako organizovane države. Vi ako proglasite praksu da čim se ide na izbore, predizborne i ostalo, obustavljate dijalog. To je ono kao da ne može da žvače žvaku i da hoda. I mi smo tako dobili od 2016. na ovamo skoro 4 godine nerada. Nije bio interes. Mogherini je to objašnjavala ovako. Ako žele Kosovo i Priština da uđu u Evropsku uniju, oni će se baviti implementacijom. A mi nemamo ništa tu. Naprotiv, dok je to bilo uspešno, Catherine Ashton i Kancelarija za implementaciju Cooper su kontrolisali Priština i Beograd podnosili izveštaje. Evo, proverite me. Da. Ako nađete izveštaje za prošlu godinu, ja vraćam sve što imam. Jedan od američkih senatora koji je bio u Beogradu rekao je da brine da bi razgovori u vezi sa Ukrajinom mogli da prevladaju nad razgovorima u vezi sa budućnošću odnosa između Srbije i Kosova, kako je rekao. Kako vi tumačite takvu poruku? Pa sigurno, to je tačno. Jer preko Ukrajine se lome velika geostrateška pitanja. Lomi se i bezbednostno pitanje budućnosti, ne samo odnosa Amerike i Rusije, nego opstanka i odnosa Evrope i Rusije. Tu se lomi i naša sudbina. Za razliku od kosovskog pitanja, koje je jedno od izvedenih pitanja, ono može u tom kontekstu da se tretira na dva načina. Taj kontekst. Ili da je to prilika da se to reši, ovo što sad priča Lajčak brzo. Što to znači? Da Srbija tačno zna gde ide. Ako zna gde ide, ka Evropskoj uniji i ka NATO-u, onda će to lako rešiti. Ako još uvek, evo vidimo po premijerki dan danas, ona misli da mogu da biraju s jedne strane principijelna osuda, a s druge strane nikakav konkretan akt protiv agresora, to ne može. Ali evo, kad govorimo o tome, oni koji se protivaju uvođenju sankcija Rusije, kao glavni argument navode upravo to da bismo izgubili podršku Rusije u vezi sa
Kosovom i da to nije u našem interesu. Kako izvagati tačno gde manje gubimo? Pa treba da mi objasniš šta gube. Kada Rusija tu igra dvojnu politiku. S jedne strane, na poziv Tadića i Koštunice dolazi i blokira usvajanje nove rezolucije i naplaćuje to preuzimanjem kompletnog energetskog sektora. Ja bih voleo da vidim koliki su dugovi ostali iza Rusa u EPS-u, koliko su ostali u NIS-u, u Srbijagasu i gde su te pare. To su milijarde. Gde su rezerve koje nisu smeli da vade, a vadili su i plasirali u Republiku Srpsku. Dakle, Rusija je ostavila haos u energetskom sektoru. A vidite, ko nema energetsku bezbednost, taj nema ni opštu bezbednost. Ako uvedemo sankcije Rusiji, hoćemo li imati ovog saveznika na zapadu? Samo da završim odgovor na vaše pitanje. Šta je druga igra sa Kosovom? Za zapad Kosovo je i za Srbiju treba da bude sui generis. To nije princip. Rusija ga je proglasila principom. Kad treba da formira države u Gruziji, kad treba da formira... Ona je objektivno legalizovala secesiju kao oblik stvaranja države. To vidite i po mapama u generalštabu Rusije. Mogli smo da vidimo da je na mapi Kosovo obeleženo kao samostalna država. Dakle, Rusija igra kako je padne na pamet. E sad, meni da objasne ljudi šta je to Rusija uradila, osim što je predala aerodrom i naplatila, kad je ušla pa se sklonila da Amerikanci to preuzmu, da mi objasne šta je to Rusija uradila, čime je zaštitila Srbe i čime je zaštitila interes Srbije. Ja ću vam reći jedan odgovor jednog od savjetnika Putina na takvo pitanje kad mu je postavljeno. To je bio Srbin sa Kosova koji je postavio to pitanje, naš diplomata. Taj savjetnik je odgovorio, pa šta ćemo mi na aerodrom kad ste vi pobegli? To je živa istina. Da. Koliko Srbija ima prostora, gospodine Janjiću, za balansiranje, ako smo čuli da se priprema rezolucija u Evropskom parlamentu, kojom će srpske vlasti biti pozvane da uvedu sankcije u punom obimu Rusije? Opet ponavljam, Srbija nema puno vremena da se suoči sama sa istinom i sobom. Ako ona to ne uradi, ona može večito da balansira i može tako da decenijama tavori. Ali u konkretnom slučaju, tu su neke mere vrlo jednostavne. To što je rok od 15. maja za sirovu naftu, uvoz preko jugoslovenskog naftovoda pomeren, on nije odložen, nije suspendovan. Dakle, neće to ići preko noći. Zna se koliko je teška situacija u Srbiji. Zna se da vlada Srbije, šta god pričala, nije samostalna od Moskve. Nije samostalna. Videli ste one vrlo arogantne poruke podparolke Ministarstva spoljnih poslova, pazite šta radite. Drugo, Srbija mora da rešava ozbiljne promene energetske bezbednosti. Za to treba vreme i svi znaju da to treba. Neće biti pritiska kako se predstavlja. Evo, neki su navodno bili na tom sastanku, a znam da nisu bili, i kažu to je Srbiji izručeno, uzmi ili ostavi. Nije tačno. Govorimo o sastanku sa senatorima. Da, koji se raspravljalo se o modelima kako Amerika da pomogne Srbiji u diversifikaciji energetskog sektora. Znači, to je jedan proces. Da. Dobro, najljepše vam hvala na vremenu i na razgovoru u Markeru.